se opušteno ponaša u kući velikog brata. Ona znala gde dođe. Ona znala koju taktiku da igra. Najopuštenija osoba što postoji. Ja smatram da je Mirjana jako iskrena. Mirjana je jako iskrena osoba. To mi se jako dopada. Ali, da kažem našim dragim slušalcima, nije lako ni živeti sa Mirjanom. Jer Mirjana ume da bude malo i naporna, kao što ste videli i čuli. Bez obzira što te glavobolja ili nešto te boli, ona ima da tu pored peva da, za sve slažem. Snage. Tako da, sa jedne strane nije baš tako lako da živeti sa Mirjanom. S njom je malo naporno. Ali ok, ja sam i primetio kod Mirjane ko je prihvati onakva kakva je i ko radi s njom taj njen show, da. On neće doživjeti noćnu moru od Mirjanu. Da. On, čim je ti tako prihvatiš kakva je ona, onda i ona tebe prihvati i ona te ne dira, ona te potpuno podržava, imaš od nje potpuno podršku, tako da... Kao što ste vidjeli, ja i Giba smo s njom od prvog dana dobri i ona od prvog dana je s nama dobra, niti nas zeza, niti se sprda sa nama kao sa ostalim ukućanima.